Holandija je isporučila prvi kontingent svojih borbenih aviona F-16 Ukrajini, saopštio holandski ministar odbrane Ruben Brekelmans. Prvi put mogu zvanično da saopštim da su holandski F-16 avioni isporučeni Ukrajini. Ovo je hitno potrebno, napisao je on na svom nalogu na mreži X, ali nije naveo koliko tačno aviona je poslato. On je istakao da će preostalih 24 aviona biti isporučena Kijevu u narednim mesecima. Tokom svoje posete Harkova video sam štetu napravljenu u ruskim vazdušnim napadima. Sirene za vazdušnu opasnost često su se oglašavale, naveo je on. Brekelmans je prošle sedmice saopštio da je Holandija povukla svoje stare avione F-16 i da će ih prebaciti u Ukrajinu i Rumuniju, gde će dobiti novi život. Od početka rata u Ukrajini Holandija je Kijevu poslala 60 tenkova T-72, više od 20 borbenih pešadijskih vozila, oko 100 tenkova Leopard 1, zajedno s Danskom i Nemačkom, kao i drugo naoružanje.